Zahvaljujem se svima. Hvala vam od srca. Život ste mi promijenili. Ma ne znam, eto, ne trebaju mi, trebaju mi naočare, ali nekako mi svjetlo iz mene, iz mojih očiju, evo ako koji... Dragi moji drugari, koga ja vidim? O, kako ste tiha! Odlično, kako ste vi? Ljubav moja! Na, ma znaš da sam te poželila? Ja sam vas, Bogdan. Joj, jesi ti se malo šišla? Jesam, nazad, ja sam mijenjala. Molim te. Ljubav moja, dobro, odlično. Evo i naše kolege. A, to je onaj naš. O, a evo tu si krzneni ljubimci, životinje. E, sad ću ti reći. Ovo prinove neke. Ja neki sam... dan idem sa Zurom. Da? Sad ste išli tamo, uz ono brda. Da. Jedno u kanalu, cijuće, jedno na... Ja u auto i ponesem. I vi povezli. Vi... A šta ću? Ne možete vi odoljeti. Ne mogu. Pa ko bi mogu? Ne mogu, kako ste vi svi? To su ovi mali medići. Ma to... Evo, dobro ako smo. Ti Tifa nešto kaže. Toliko mi sreću, zdravlje oni donose životinje. Da, dragog mi Boga, ne znam, ja sam s njima sretna. Oni i vaš unuk Azur. Azur mu je, enoga, ovaj moram ga skinuti. Išla sam reći ti. Dobro. Bila sam u opštini. Jer ne može ovaj defektolog sam s takvom djecom. Mora imati asistente. Znaš, tako oni mene sudi. Viče oni ovaj, iz opštinskog vijeća, kaže bravo na. Pa šta ću kad moram, kad ga volim. Šta ću reći kad imam ma njega? Šta mogu, evo. Jesam li mogla proći? Nisam mogla. Ne možete, vi niste takvi da bi mi nekako... Jo, jesi mi lijepa, sasvim i mlađa. Hvala vam majke puno. Majke mi moje mile. Hvala vam puno. Hvala a te, de mi reci, jel vi imate sa studijom, gdje je šta ovo? Da, to je naša... A, radija. Znaš koga volim? Azru. Azru našu! Aj, Azru volim slušat. Uvijek je nasmijana, vesela jeste, je Azra. Jeste, najbolja volim, je stvarno najveselija. Je, najveselija. Jeste. A sad kako sam i vas upoznala. I mi smo dobri, ali Azra je Azra. Ali Azra uvijek, ona ono, znaš, fore. Jeste, joj, reko, ja kad putujem, na primjer, ja sebi, ali ja nju, ja volim jako studiju. Jeli, ovo onaj auto jeste, što se... Ajde da vidimo jeste, njega. Idemo, ajde. Znači, da kažem jeste našim gledalcima, prije nepuna dva jeste mjeseca posjetili smo našu Tifu Avdić. Ona je tada trebala auto, odnosno popravku svog starog automobila, međutim dobri ljudi su se javili i uzeli Tifi drugi automobil. Aj, te, idemo slušaj da vidimo i da saznamo šta Dijana, se tu još promijenilo. Jako molim je teško naći ovaj za onog Forda ove dijelove. Dijelove. I, znaš kako sam? Cijenio je ovaj, to je jedan od Abli iz devetaka, momak ovaj 1350. Da. A pošto je vidio zazdur za 1100, međutim on ima auto otpad, ja sam mu dala 300 maraka ono, a i dala mi još 800 maraka, 577 maraka sam dala za registraciju. Ja se prvo moram, da nije vas, ne bi ništa u životu ja ne bi imala, ne bi i na drugom mjestu divni, dobri ljudi. Da. Ja to ne mogu, jako su mi puno pomogli. Jako jesu puno. Odazvali su se znači. Jako puno, jako puno, Amerika najviše. Ima Njemačka, ima i naših ljudi. Ja kažem, hvala mojoj televiziji Tata Brada, je li tako? Tako je. I ovaj, hvala mojim dobrim ljudima, prijateljima, jako ima dosta. I sad ću ti reći, dole su mi, kad su mi kuću pravili, bunar. Da, spominjali se. E, sad ću ti reći, našli su se donatori iz Amerike. To je ovaj, jedna, ona ima sestru u Živinicama i zeta. I on je došao skoro, pa ima jedan mjesec, ako nema i više. I sad ću ti reći, ovaj, on je došao baš pred Azurov rođendan. Da, to je bio Martučić. Ja, Bona, sad ću ti reći. Ja sam prepustila to isto ovoj gospođi Osmani, ona je meni jako vodila radove oko kuće. Ona je majstorima, ona ima svoje udruženje. Te žene su svaki dan meni, radnicima hrana i svaki dan. Međutim, iskopalo se dole, ona je našla jednog čovjeka, a pošto je dole kamenito tlo, nije mogao traktor, znaš, da, onim, da, spominjali to... si prošli put neke zavrzlame. I sad ću ti reći, ja sam njoj,
i našla sam ovaj, jedan mi je komšija dao broj, sa Dubrava ima jedan koji kopa ručno. Rekao je doć juče, ali je padala ovaj snijeg. Uglavnom doć ovih dana, 300 maraka što će očistit i po metru koliko bude, ovaj, po 350 maraka. Međutim, iskopati. Da, da, ja sam rekla hvala i ova moja ovaj, Osmana, ona je rekla ovaj, tim donatorima, ali ima ih još, sem te sestri od ove Živinica, ima ona još ti svojih ovaj, ljudi, tamo komšija, prijatelja. I kad bude šta, na primjer, njena će sestra doći platiti radnika. Znači, novac će biti obezbeđen. Da, ja, to su dobre ljudi. Odlično, aj, sad ću ti reći, aj. Isto tako, u suboti, ja ovako na večer sjedim, zvoni mi mobitel. Kad ja jedna, akšam hajrla, rekao, Allah razio se. I sad ona ima dajđu u Americi. Napiši, kad, znaš, ovaj, svi koji su mi slali vani, moj Latifa, ono, znaš, odavde koji me... Da, da. I ovaj, posao ti je moj dajda $140. Isto da bi, znaš, makar majstru da mogu hranu, da... Takva sam ja, tako, iz takve poroce, tako su me moji roditelji vas pitali. I otišla sam juče da digne, međutim, nema na tom broju. I danas sam se čula s njom, kaže, ovaj... Moj dajđa sad spava, kad ustane, mi ćemo se čuti, ja ću tebe. Ako te ja ne nazovem, nazovi ti mene, nema neko problema. Jako puno ima dobrog svijeta. Zapamti, evo vidi ovo. Jedna mi žena, onaj koškoli, radi u, ovaj, u knjižari. I ona mene gleda, ja tako pričam, moja Tifa. I ja sam Tifo došla kući. Ono je sve što Tifa kaže, kaže, Bog je daj nam. Pa ne znam ja, ne znaš ti, oni ne znaju, vidi, vidi kako se lijepo igraju. Evo ovi doktorci što ona njiha hrani. I dala mi je, moram im sutra, ovaj, da ne bi lipsali još tenesnjaka, dati one vakcine. Ja sam jako puno pomagala dok sam radila. I danas, recimo, kad je ovaj Bajram Ramazanski, jako puno mi donesu zekijat, vidim da dobijem hrane. I sad ja ne mogu gledat moju komšinicu koja nema. Ja kažem, evo ti vreća brašna. Vjeruješ, odmah, jesi kod kuće, evo odmah stiži. Ima Zerinu, znaš Zerinu vašu? Da, da, da. Ja juče na mene ovaj, tete Tifa, kako si, molim te, čuvaj se. Kaj, ma rekao, odlično sam. Kaže, šta ti treba? Ništa mi ne treba. Ja, jesmo li došli do toga, Tifo, da kažete ništa mi ne treba? Pa ne, ne mogu, ja ovaj, ne treba biti bezobrazan. Nemoj previše, ne, nije lijepo ni previše kad je. Jel misliš da su sretni ljudi koji imaju puno? Nisu. I koji ja, samo tražu. I koji, kao, ja meni, sam sretna, ja nemam para, imam ovo, imam srce, dušu i istinski vjeru dragog Boga. Vjeruješ? Evo me, 71. mi je godina. Joj, kaže, mene u školi zovu Nano, zato Azur me zove tako. Joj, kaže, Nano, ti si legenda. Pa šta? Uvijek se... Oću se ubiti što nemam? Neću. Ja sam sebi... Ja ću sebi danas zaraditi kor hljeba, pošteno. Zato mene moje komšije voli. Ja jako volim životinje. Onda svašta, ne znam, volim da pomažem kad imam. Ne mogu, ja sam takva. Ne mere se. Ne, nikad ne treba čovjek biti sam. Evo, vidite. Ja imam cure u apoteci gdje dižem Azuru Pempase. Ovaj, i imala, nemala. Neki da mi skupim, a i tebi ću sa što imali domaćija, ja ponesim. Ma ne! A, pa vidje spavaju moje koke. Pa to je ovdje, crviće jedu, travu, žito, ništa drugo. Svako je odnijela sam, nemoj Nano, molim te. Ja ne mogu zaboraviti u životu kad mi neko valja, a meni je jako teško. Kad mi daš hljeb jedan, ja sam jako zahvalna. Ja kažem opet, hvala ti Bože, hvala mojoj Dijani, hvala ovim divnim momcima koji su me posjetili i hvala svim dobrim ljudima koji su mi kupila auto, registrovala auto, kupila drva, platila sve što sam kome bila dužna u radnji najviše, platila dažbine. Sretna sam, presretna sam, eto. Eto, presretna sam u životu. Nama je zbog toga puno. Ma, majke mi, ti da vidiš mene, kaže meni ove, moje komšnice, skoro mi jedna viče, kaže, moja Tifa, rekao, šta je? Jesi ti kulturna, kaže. Pa rekao, da ti kažem, ja mogu vikati jevu, jenu i etu, ali ja sam ipak ovaj, žena koja sam u gradu ovaj, odrasla, radila, u partiji bila. Nema u čem nisam bila. Bila neko i nešto, a sad se od toga više ne živi.
I ja eto radim ovdje u prirodi. Sad ti kažem, ja sam 17 godina ovce i koze čuvala. Da, imali ste nikad to. Nikom nisam kucala na vrata. Prodam kurbane, kupim sebi za 6 mjeseci hranu, kupim njima. I uvijek sam vozala auto, dam jagnjad. Recimo dam po sedmero, osmero, dam ovce, dam da imam, jer ne imam vode. Da. I hoću da ti kažem, nemoj nikad i kad ti je teško, nemoj se ovaj, nasmij se. Da se ne predaj. Ne, to nikada. Ne, to bi nekako bilo nikada. Poruka, jeli? I ne gubiti nadu. Nikada, čim. Evo ja nemam, ti znaš da sam ja operisala, ja nemam pola stvari u sebi. Ali ja ne smijem teško ništa, ma ja sve radim, ja testeru i oda sa sebi, nemam. Ajme, rekao sam. Vi sebi drva. Smožio, ništa ovdje, ovako osjećam, eno koze metnem ja tu. No, mene moje komšije, ti ne znaš, ja kad dođem, gdje si ti, a što to tebe nema? Pa ne mogu, rekao sam, ja imam samo, rekao, ovaj vikend, je lažura, ne vozim. Tako da mogu vam, rekao, malo doći. I ovaj, hajde, hoćemo u kuću. Hoćemo u kuću, pa ćemo nastaviti i da vidimo to. Azura, kako nam. Sad, dobri, dečko, vodi si. Bravo, Azure, gdje si ti meni? Da pozdravim te, hey, ti. Hej, hej, smijem poljubit. Smijem. Poljubi te, ta Dijanu, poljubi je. Aj, daj me. Poljubite Tadijanu. Ne poljubi. Dobra sam. Jesi li, šta radiš? Kako si sad sišao samo? Samo dođo ovaj spuzo. Spuzo. Da, ali jel te straha? Hajmo va. Ne do Bog da mi padniš. Ej Bože. Hoćeš li kod nane sa nama? Ne viš, oni moji. Petljete! Azure! Ubrasi si od mene, Azure! Tifo, evo, dosta toga ste nam ispričali od prošli i posljednji put, posljednji posjet i dosta se toga promijelo. Yes. I dalje veseli kao i prvi uvijek, put do duše. Uvijek, uvijek, što se uvijek. Toga tiče, Tifa uvijek ista. Ja ću zadnju marku dati, eno vidjela si dvoje štenad. Neću sebi hljeb kupiti, ja njima, ja sebi napravim pogaču, napravit ću nešto. Ali ti Bog daje, znači Bog je stvorio te životinje i stvorio je nas ljude, mora se neko njima, ali... Znaš, pa meni prvo ma bježiva, rekao, aj šta te, idi kus pošu, rekao, ja njih volim. Ja, niko mi ne može, otkako sam se operisala i njihovu ljubav, otkako znam za sebe, ja sam njih voljela. Nešto jači u meni ima. Da, volite životinje, volite ljude, ljudi voli, voli vas. O, voli. Tu su nam dokazali pozitivne komentare, ste imali, kažu, Tifa legenda, to, Tifo, vi ste vrijedna žena. Jesa. Volite životinje, voli. Vi zaslužujete sve najbolje zapravo. Volim, ja... Nikoga niste, jeli, ostali što bi se rekao, nama duši, čak čini Nika. Mi se, Tifo, vaša priča. Ja sve što... Nana borac, Nana heroj. Sve što sam rekla, to je istina. Znaju moje komšije. Ja ne volim laž, ne volim nerad. Tifo, od posljednji put, šta ste sve dobili? Malo smo čuli, jeli, kad smo bili ispred kuće, da to onako još... Hoću još jedan put. Prvo, ovaj, da se zahvalim vama i vašoj kući, jer da nije vas, ne bi bilo ni moji dragi prijatelja koji su mi donirali ovaj... Na prvom mjestu vas pozdravljam, vašu kuću i dobre ljude. Stvarno, ovaj, draga moja Dijana, toliko ima divnih ljudi, toliko ima dobrih ljudi. Mnogi su odvojili i kad me nazovu, kaže, slušamo tebe. Jedna žena, skoro, vozim kraj škole i ona mene zove. Evo rekao, ovaj, imaš li olovku tu? Da ti kažem, kaže, u životu sam prvi puta tako nešto gledala. Toliko si mi za srce, kaže, ovdje si mi sjela. Toliko si mi draga, toliko, nemoj da nemaš, a da me ne nazoveš. Da, majke mi moje, neko hvala ti od srca. I ja sam kupila na televiziju. A, odlično! Eto, i kupila sebi televizor. Kupila sam sebi taj televizor. Nemoj, kaže, u životu svašta sam gledala, ali ti, tebe, toliko si mi sjela, kaže, nemoj da nešto ne bi imala, da me ne nazoveš. Rekao, hvala tebi od srca, ja sam takva Dijana, nek ti meni obećaš, ja ne bi tebe nazvala da kažem, daj mi. Ne, ovaj, i kad god, svaku noć kad legnem, ja se dragom Bogu i Allahu, kako god stvoritelj, ja volim reći stvoritelj, on je nas sve stvorio. Ja se pomolim za sve dobre ljude. Pomolim se svi oni koji su mi
pomogli meni kad je teško. Kad sam vesela, kad sam zdrava, ne treba mi niko kad se smijem. Ali kad mi je teško, ja to nikad u životu ne mogu zaboraviti. Nikada. I ja volim da se družim, ne volim na ovaj, kaže, vidim moj kokov svakoj sebi. Ja imam moje školske drugarce, sinoć mi zove jedna. Šta radiš, Tifo? Hoće da mi sredi ovaj, ona ima nekoga u penzionom. Ako ne imaš, kaže, ja ću tebi sve posuditi. I kad budeš imala, ti ću meni vrati. Okej, okay, rekao. I ovaj, hoću da ti kažem, radi dobro da ti se dobro vrati. Najlakše je biti talas. Sad ja tebi kažem, oni ovaj, ne znam, ja sam tako, su me moji roditelji vaspitali, pa kažu, nemoj Tifo nikad ovako biti. Moje ruke su uvijek raširene. Pa, ne za sapu primit, nego i za dati. I za dati, majke mi moje. E sad ja tebi kažem, ja dobijem. Ja i dalje. Mene srce boli kad neko nema skuhata, ja imam dvije vreće brašna. Sjeti, slušajte. Ovaj, tako da volim i onda i jako veliko na faku Bog mi daje. Ti da znaš kad je Ramazan, koliko ja hrane dobijem, koliko novca, zekijat i vitre. Jednostavno bude ljudima lijepo. Ima jedna, ali mnogi su, ali među njima jednu ću ti izdvojiti. Draga moja, kaže Tifo, ja kako sam tebi počela vitre, moj život se promijenio i dok si živa. Znači, džabaj nekom što pet puta pada na seđu, ako on ima iskvarenu dušu i nema obzira prema dragom Bogu. Ovaj, ali to Bog voli istinsku vjeru i da imaš srce i dušu dobro. To je nešto najbitnije danas u životu i ovaj, ja sam se tako sam odgojena i tako se tim motom prošli. To je bilo 2015. godine kad se, ovaj, rekla sam ja tebi, vidjela si ovu kućicu. Da. Jedan moj rahmetli, ovaj komšija seo. Hajde što sam ja, meni starači ništa to i ne smeta. Kroz lamperiju i kroz daske, kad je on došao, miš. Džemljen, čokolada pola. Dobro, naćemo. I ovaj, on je otišao u Vukovačku televiziju i ljudi dolaze, snimili su i posle toga isto ovako. Vjeruješ, toliko se i naroda, ovaj, ne baš ovdje, nisu baš, ali opet ja kažem hvala svakome vani. Amerika, najviše iznad Amerika. Da. Pennsylvania, gdje je to, po Bože. Jeste li se iznenadjeli tome? Pa jesam, ali ljudi vole istinito. Ne vole ljudi laž, ne vole, ja se ne mogu pretvarati, ja sam takva kakva sam, mene svako ovdje zna, jedna dobrica, jedna dobra duša, jedna vrijedna, jedna poštena, jedna čestita, ja volim, sad ti kažem, ako nemaš ti, ja imam, ja ću pola vreće brašna tebi, pola meni, kad pogledaš, kola se zaustavljaju, Tifo je skotkuće, pun gepek svega. Ne treba biti, mislim, najbitnije, rekla sam ja tebi, čovjek da ima dobru dušu i srce. A sve ostalo, pare. Jel misliš da su sretni oni koji imaju previše, oni ne spavaju? Oni se budi. Ja nemam, šta ću se budit? Ovaj, mnogi, eto otkad sam ja ovdje. Ja ne osjetim svoje noge, jer sam čuvala ovce. Čizmetine do ovdje obučen, snijeg, sjedim na stolici, još operisana i sve to. Ali borila sam se. Borim se i danas. Ja ne volim, vidiš ti ove omladne, oni samo izviruju iz ćoška, hoćeš, ne dam ja. Ja volim životinju hranu, volim cuku, volim mačku. Kod njiha sam barem otpremnija i voljenija i nego išta. Ja u godinama, 71. Ja ću sasvim da rad koru hljeba. Ništa nije teško. Da, vi ste vrijedni, to vam ništa ne predstavlja problem. Ma mene nema ko ne, nikad nikog nisam uvrijedila. Sve što treba tu sam, moral ti, ma može sve. I uskoro će Tifo, znači i voda. Ako Boga, sad ja hoću da ti kažem. Hoću sad i ovo da vam kažem. E, kad mi se i kuća, ova moja Osmana, jedna divna žena, jedna čestita, jedan veliki humanista, onda ovaj velika vjernica, voli da pomaže. Znaš koliko je kuća pomogla. I onda moram istaknuti, ona ima to jedno udruženje, žene. Svaki dan je na moju kuću, mojim majstorima, hrana. Dva mjeseca su je pravili. 15. oktobra, 15. decembra sam uselila. Svaki dan su one hranu donosile. Meni ništa, samo ti Tifo Azura pas. I hoću da ti kažem, ja. I onda je ona našla jednog čovjeka, ovaj, to je dole,
evo dole u ovaj u ovoj provali. Ali o, međutim pošto je ovdje kamenito tlo, da. On je kopao dokle je mogao. Ovaj tako da je stao na 11 metara. Međutim ovaj kad bude kiše, ono se napuni, a nije to to, oni su trebali jedno kupla sam onaj odozgo tako da ne može voda. Bude 2-3 dana i to ode, onda neko mi pumpu ukro. E sada, ja sam nju opet, kad su mi ti dobri ljudi ovaj skupili i ova te, ovaj sestra od ove žene iz Amerike, nemoj Azure, ona će, ovaj, mi smo tako se dogovorili, Osmana je rekla nemoj, nećemo. Kad bude isplata, ovo ćeš platit, ovo ćeš majstoru platit, za ovo ćeš platit. I sad ja tebi kažem, meni je toliko drago što ja vodu imam. Eh, neki, ona je dovodila i jednog mog komšu, divan momak. On je on ovaj, na bušotnama radi kod jednog, on je završio taj fakultet, kako se zove za to, geologija. Tifo kaže, pošto mašine su ogromne, ne mogu ti dole nizbrdo. Jedino ovdje, kaže, gdje ova kućica, tu je ravno. Ja mogu 100 metara, ali da ne bude vode, moraš platiti. Da. I ovo je sigurnije dole, tako da će doći ovaj jedan, on to ručno radi pikanerom. Bio mi je jedne godine, ovaj, čistio mi je bunar. I tako da će mi ti dobri ljudi sve to uraditi i pumpa kad... Onda... Ne znam, toliko ću biti sretna. Vjerujem, to će vam bez mnogo vode lakšati. Nema ništa, da. Pogotovo kad sam imala stok. Aj, moja Dijana. I hoću da ti kažem, ovaj, toliko mi je drago. I sad trebaju, recimo imaju gore od ozgo fiše 80, to su one velike cije poklopac, a ja sam kupila još jedan mura se odignut i to se mora zabetonirati da ne bi mi ulazilo ovaj prljaština. To mi je najpotrebnije. Ne mogu svoje, ali ja ne mogu da ja ruke ne operem deterđentom, a kapu i to, jer suđe da ona, ja veš, imam ja mašinu, sipam, nije to to. Da, ja sam, znaš u Solani gdje je bolnica prijašnja, onda viš bolnice, tu sam ja odrasla. Ja sam prekoće odnijela svoje snaj dvije pune vreće od žita, ovaj, jednu sam donijela samo njegovi. Svaki dan ja njemu moram mijenjati trenerku, moram u gaćice, on se mokri, ovaj, a šta ću? Ne mogu, ja sam jako od danjeg vezana. Čovjek se veže za životinju, kamoli za insana, da ne, ovaj, ne znam, eto, ne znam, ja sebe ovako nekad preispitujem, da li sam ja u datim momentima normalna, ja mislim da jesam. Volim sve na, sve što je dobro, sve što je lijepo. Sve pozdravljam, dobri ljubi, prvo vas kao ovaj, jer bez vas ne bi ništa ovo moglo biti, i moje drage prijatelje koji su mi bilo šta Marku jednu donirali. Da. Ja im želim svako dobro, zdravlje, sreću na faku, ma gdje bili na ovoj zemaljskoj kugli, ali od svana, imala sam iz Njemačke ovaj, isto tako, ovaj. Onda odavde, bilo je par, ali spala svakome, ali Amerika je, Amerika. Hvala vam, dragi naši gledaoci. Zaista onako, iznenadili smo se čak i mi ovako velikom da. Odzivu. Šta da kažem, svaka vam čast. Ja sam uvijek jel, vjerovala u vas, vjerujem u dobre ljude širom svijeta i iz naše drage Bosne i Hercegovine. Hvala vam na ovome i na ovoj pozitivnoj priči koju smo napravili zahvaljujući samo i isključivo vama. Zahvaljujem se svima. Hvala vam od srca. Život ste mi promijenili. Ma ne znam, eto, ne trebaju mi trebaju mi naočare, ali nekako mi svjetlo iz mene, iz mojih očiju, evako ko iz ovog. Nur izbija. Nur. Da. Hvala vam dobri ljudi, hvala mojoj televiziji i uvijek mi sretni i zdravi bili. I vi nama.